Nikad više nećeš naručiti avokado toast kad probaš biskvit s avokadom iz cookie bacona. Bonjour ljudi, danas vas vodim ponovo u cookie bacon, ovog puta da testiram njihov slani brunch i mogu reći da je bilo prijatno iznenađenje. Moj izbor je biskviti sa avokadom i salatom. Jednostavno, ukusno i lepo izbalansirano je. Moj prijatelj je uzeo English taco doručak, tako je jako ukusan. Veliki plus, posle 30 minuta osjećali smo se lagano, bez nadutosti, a posle bruncha to nije baš uvek slučaj. Za mene to je pravi pokazatelj kvaliteta. Za piće smoothie oduševljen, matcha latte ok, ali nije moj favorit i espresso malo previše kiseo za moj ukus, ali retko pijem espresso. I naravno, kolačić i cookie, htio sam da vam pokažem nešto drugačije, pa sam probao vegan i keto. Oboje su bili jako dobri, ne previše slatki i što je najvažnije, nema naglog pada šećera posle. Ako tražite laganju opciju, ovo je odličan izbor, vegan i keto, za mene. Lepa terasa, ljubazno osoblje, opuštena atmosfera, brunch koji se razlikuje od klasične ponude u Beogradu, iskreno preporučujem. A ako ste više tim slatki cookie, baš slatki cookie kao Red Velvet, Oreo ili neki od njihovi signature latte, kao pistachio, i to vas čeka da vas lepo iskorumpira. Bon appétit!